Gledate jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Bojana Marković i družit ćemo se i ovog petka do 11 sati. Nedelja dodatnog raspusta se polako završava. I sunce i sneg. I to baš kao što bi poželjeli mnogi. Na planinama snežna belina, u nižim krajevima uglavnom buđenje ranog proleća. Svako proleća travnjaci su prošarani žutim cvetovima maslačka. Ova livada pored Dunava u Beogradu još nije potpuno žuta. Najhladnije jutro je na Kopaoniku, gde je -4 stepena, u ostalim krajevima je temperatura u plusu. Najtoplije u Negotinu, gde je 9 stepeni. U Beogradu je 8, u Nišu 6, a u Novom Sadu 3 stepena. Ima i vetra od 3 do 6 metara u sekundi. Detaljnije ćemo za nekoliko minuta i o vremenu. Ovo jutro počinjemo družići se sa Sanjom i Vesnom. Očekuju nas izveštaji iz Beograda, iz Kruševca. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro, Vesna. Sanja, da li već svanulo u glavnom gradu? Dobro jutro, Bojana, tebi i našim gledalcima, pa nije. Prijatno jutro za sada u Beogradu. Hvala, čuli smo Sanju Belović, vidimo se mi i tokom emisije do 11 sati. Slikom idemo u Kruševac, tamo je naša Vesna Kezović-Miljković. Vesna, dobro jutro, kakva je noć za Kruševljanima, da li je bilo posla za dežurne službe? Dobro jutro, Bojana, iz vetrovito Kruševac. Hvala, čuli smo koleginice Vesnu Kezović-Miljković i Sanju Belović. Bili su to izveštaj iz Kruševca, iz Beograda. A o vremenu za vikend i o danu pred nama slušamo od Jovane Arsić. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana. Kako je jutro u čitavoj zemlji? Oblačno, oblačno, a ponegde ima i padavina. Ali bit će više sunca. Bit će više sunca, do kraja dana očekujemo jedan prolećni dan. Slušamo, izvali. U ovom trenutku i divan petak. Eto, kažu meteorolozi da je tako. Lepo je tako završiti radnu nedelju, a divno vreme i za vikenda. Vidimo se kasnije, Jovana. Hvala ti. Vidimo se. Čan i divan petak. Eto, kažu meteorolozi da je tako. Lepo je tako završiti radnu nedelju, a divno vreme i za vikenda. Vidimo se kasnije, Jovana. Hvala ti. Vidimo se. Čan i divan petak. Eto, kažu meteorolozi da je tako. Lepo. Lepo je tako završiti radnu nedelju, a divno vreme i za vikenda. Vidimo se kasne, Jovane. Hvala ti. Vidimo se. Mi se danas družimo do 11 sati, a evo o kojim temama ćemo govoriti. Pogledajmo šta su noćas pisale naše kolege sa sajta RTS-a. Teretni brod Felicity Ace, koji je prevozio 2500 automobila marke Porsche i Volkswagen u Sjedinjenim Državama. Potraga za Matejom Perišom, koji je u Beogradu nestao u noći između 30. i 31. decembra. U prethodnoj godini Ministarstvo unutrašnjih poslova, dakle, to je sektor za visokotehnološki kriminal, je bilo negde, taj proces negde priveo kraju. A šta obuhvata sveopšte pojam digitalnog nasilja? Kako da znamo da smo izloženi tome? Sjajno pitanje, hvala na tome. Dakle, digitalno nasilje predstavlja govor mržnje. Dakle, pre svega po druge mržnje, izazivanje terorizma, fašizma. Dakle, kada govorimo o digitalnom nasilju, verovatno ćemo prvo pomisliti na društvene mreže, da su to Facebook, Instagram, da je to Twitter. Međutim, postoji neke druge platforme, kao što ste rekli, i neke mržnje. Tako je, sve što ima veze sa internetom, sve što ima veze, dakle, sa digitalnim svetom. Da vam kažem nešto, uglavnom je da kad je reč o devojčicama i ženama, to su uglavnom žene koje imaju svoj stav i iznose svoj stav. Žene u javnim sferama, žene... Tehnološki razvoj se i ubrzavaju razvoj alata za zloupotrebe. Na koji način se sve zloupotrebljavaju ti alati, tako da kažemo, kako da znamo da smo nebezbedni? Kada shvatimo da smo žrtve nasilja, tada prvo treba da se obratimo svojim najmilijima i zapravo svojoj porodici. Ukoliko ne možemo svojoj porodici, onda osobi u kojoj imamo poverenja.
Druga stvar, u okviru svog sektora imaju sektor koji se bavi visokotehnološkim kriminalom, postoji sudstvo, zatim poverenica za ravnopravnost polova, zaštiti građana. I... Da govorimo o zakonskoj regulativi. To je u principu jedina zamerka. Čak su se i mnoge zemlje u okruženju ugledale na našu zemlju vezano za same zakone. Evo, ako sada govorimo... Ništa manje strategijski dokumenti kao što su strategije za rodnu ravnopravnost i zabranu diskriminacije i evo sad su u izradi i prateći akcioni planovi. Dakle, sena, a po dva da ne budu mrtvo slovo na papiru, nego da budu sprovodljivi. I dokaz tome govori, pošto po zakonu, dakle, izveštaj o rodnoj ravnopravnosti treba da dostave i državni institut rodne ravnopravnosti koje novine je dono. Kako... Da govorimo još o jednoj temi, da li po vašim analizama primjena veštačke inteligencije... Porodica doživljava nasilje, imamo i vršnjačko nasilje, imamo i prosto nikad nije jedan problem. I ne da bi apelovali da pre svega imamo svest o to. Ovo o čemu smo razgovarali u jutarnjem programu, prava u digitalnom dobu, ko će sve moći da prati konferenciju? Ali jako je važno da će nas podržati i same žrtve nasilja koje će nam ispričati svoju priču. Jer znate, kad imate jednu priču iz nekog ličnog ugla, možda... Mnogo na ovom gostovanju. Ali vama. Nina Mitić, pomoći nekoliko trenutaka i ostatak benda, ali hajde da ih predstavite. Pa, prvo violinistkinja Radmila... Divno. To... Hajde sada da predstavimo i pesmu. Hajde sada... ćete svi mi predstaviti na festivalu Pesma za Euroviziju. Hoćete li, to je naš prošli nastup, jer posle tog nastupa smo imali i silne pozive za koncerte. Nažalost, korona je sve omela, tako da je prošlo kako je prošlo. Ali evo, opet smo ovde i nadamo se da ćemo i u buduće dolaziti, da ćemo imati prilike da nastupimo i nama je veliko zadovoljstvo. I vaša muzika je kombinacija? To je kombinacija klasike sa ovih troje članova Simfonijskog orkestra RTS-a. U kom polufinalu nastupate? Pod kojim rednim brojem? U drugom polufinalu, pod brojem 14 nastupamo. Petak veče, 4. mart. Puno sreće vam želimo. Hvala vam na ovom gostovanju. Izvolite da čujemo i pesmu koju ste pripremili za festival Pesma za Euroviziju 2022. godine. Slušamo Rošer Band. Tori, ove vaše numere koju biste opisali kako? Počinjemo da ludimo. Počinjemo da ludimo, da. Zašto ste se prijavili za festival? Ja, ajde ja. Pa, onda se pojavila ovaj. I inače, prijava ove godine za Pesmu Eurovizije je bilo vrlo jednostavno. Se uradite ovo, uploadujete online. I opet smo to uradili u posle. Kog je žanra pesma? Pa neki pop, drum and bass. Jeste, drum and bass. Mislim, isto nam je to bilo, pošto nikad nije bila drum and bass pesma ni na lokalnoj. Važno? Jeste, naravno. Imamo probe, evo, to se sad sve nekako dešava u Srbiju na pesmi Eurovizije. To je bilo super, naravno, da predstavljamo Srbiju svakako.